Porodica je nešto posebno u našim životima. I kad imamo porodicu, imamo atmosfera koju možemo da rastimo sa sigurnošću i bezbednošću, sa ljubavlju. Bog nas voli i On želi da imamo porodicu na zemlji, da nismo sami u životu. I moja porodica je nešto koje ne mogu da se nađem u drugi situacije. Da znam da ja sam sa mojim porodicom i da mogu da rastim i volim moju porodicu sa svim svojim srcom. I porodica je divan. Da možemo da imamo ljubav u svaki situaciji. Da imamo mjesto koje je sigurne. Da možemo da imamo bezbednost. I porodica je nešto koje ide dalje nakon smrti. I da možemo da živimo sa našim porodicama zauvek.